Među onim našim sugrađanima kojima možemo se ponosimo i mi, cela Stara Pazova, naša opština, je Ivana Gengeljacki. Sjajan matematičar i znamo je i pratimo još od srednje škole kada je nizala uspeh i bila najbolja u Srbiji. Dobro nam došla u ovu emisiju koja se zove Dobar primer i smatramo zaista da si ti jedan od najboljih primera naše sredine. Hvala. Sećamo se iz srednje škole, išla si u srednju ekonomsku, ali ti nas podsjeti kako to izgledalo tada. Upisala si srednju ekonomsku, normalno Da, poslovno poslovni osnovanje. administrator. Dobro, i? Išla sam na takmičenja razna, a u četvrtom sam iz matematike osvojila prvo mesto sa profesorom Vladimirom Marinkovom. Da, Vladimir Marinko nas je podsjetio u stvari na tebe ovih dana. Neku smo priču imali oko škole i tako dalje. I kaže da je jedan od najboljih matematičara, ti da si sjajan student i tako dalje. To u srednjoj ekonomskoj školi ta matematika je malo drugačija i ne takmičite se baš sa matematičarima, Da, tako sa nego sa da. ekonomskim, samo Dobro. školama. I Na ti si se fakultet. opredelila za koji fakultet? Za prirodno-matematički u Novom Sadu, ali smer je matematika finansija. To je neka mešavina ekonomije i matematike. I kako to izgleda od početka? Mislim, kako izgledalo, pošto si ti sada U već... početku zastrašujuće, pošto nije ništa kao u srednjoj školi, ali brzo sam se uklopila. Nekako misliš da zastrašujuće, si morala Sve je nešto... novo. Da, novi predmeti, sve se na drugi način uči. Pa jesi morala nešto dodatno da radiš ili da uzmeš neke časove ili tako Nisam, nešto? sama sam uspela. I to ti je bio princip i u srednjoj školi. Da, sve sam sama. Sve si sama Da. razumela, Da. naučila i tako. Da, bila si đak generacije, bila si tada sjajna kao maturant. I to se i upisala fakultet bez Bez prijema prijemnog, da, toga zbog što... tog mesta. Ta 2014. godina ti je bila interesantna i po još nečemu. Bilo je testiranje u Staroj Pazovi za mensu Da. i pretpostavljam da si prošla sjajno. Ja sam imam IQ 152 po Svaka Kataloriska. čast, dobro. I od tad sam član mense. I da li to članstvo u mensi podrazumeva nešto da se provere u neke godine ili jednom kad postaneš član mense ostaješ, mislim Samo da je to. jednom, da. Da. Pa dobro. To je dobra preporuka za razne stvari. Jes, da, uvek stavljam u CV jer da sam član mense. Od kad si na fakultetu u Novom Sadu si bila, da? Da. Prvu godinu sam bila u stanu, a narednih godina sam u domu. Ove godine takođe. I šta ti se dopada u matematici najviše? Pa to što je svugde primenjiva. Aha. U svim skoro sferama je primenjiva, čak i biologija, hemija, nešto što ne deluje, primenjuje se svugde. Aha, pa to nam malo objasni, pošto zaista ne deluje da se baš primenjuje svuda. Pa zavisi, ima, u biologiji, na primjer, analiziraju neke listove, pa prema broju. Ja se ne razumem toliko u biologiju, tako da mora neko ko se razume i u biologiju i u matematiku to da radi. A šta je cilj? Ako se to nešto analizira listovi, šta je od neko istraživanje, recimo, znači u biologiji, Da, ali to hemiji. više znači za biologiju, tako da ne Dobro. razumem Dobro, se. a u tvojoj oblasti šta je to što ti se najviše Ja dopada? više primenjujem kao u ekonomiju, pravimo neke modele u ekonomiji, gledamo rast cene, pad, kako će se kretati za kredite, računamo svašta. Pa to zvuči vrlo, kako ti kažeš, primenjivo. Da. Pa i u svim firmama je potrebno neki finansijer. Da li si već imala kontakta sa nekim firmama? Bila sam na praksi u Narodnoj banci Srbije prošle godine tokom leta, ali sam tamo radila informatičke poslove, u IT sektoru sam bila. Znači, ne baš ono što studiraš. Pa ne. Ali imamo na fakultetu i dosta programerskih predmeta. Ja uzimam kao izborne, jer je korisno u ovo vreme. Jeste, a čime bi u stvari trebalo da se baviš? Po onome što studiraš, šta je u stvari tvoja vokacija? Rekla si matematika, finansija, ali Da. malo bliže. Pa konkretno sad ima jedna firma u kojoj sam takođe konkurisala za praksu. Oni su informatička firma, ali rade za banke. Pa bi ja tu bila posrednik između programera i banaka. Dobro, šta za banke? Ne čini Prave se to da... programe za banke. Koji će im računati rizik i slično. Procene rizika za banke. Dobro. To je zanimljivo. Sad pričamo, ali ti si završila osnovne studije. Da, Tvoj i fakultet je prvu godinu koncipiran 3 mastera. plus 2, da? Da. I prosek ti je visok, ono 9, koliko, 60. 67, da. Svaka čast. Kako se ti organizuješ da postigneš tako dobre ocene, na primjer? Pa uglavnom redovno treba da se radi, mada ja malo više radim u ispitnom roku,
a tokom, dok traju predavanje i to... Zašto nije ono da studenti neki uglavnom rade što? Većina. Da? A dok traju samo predavanje, onda imam vremena i za ovako društveni život. Uh-huh. I kako izgleda tvoj radni dan, na primjer, na fakultetu, kada je ispitni rok i kada nije ispitni rok? Obično nisi na fakultetu kada je ispitni rok, jel? Da, tad u sobi učim uglavnom. Uh-huh. A dok traju predavanja, onda redovno prisustujem predavanjima. Uh-huh. Nekad idem i na konsultacije ili slično, ukoliko je potrebno. Uh-huh. Da li to redovno prisustujem predavanjima je baš neophodno? Ima studenta koji smatraju da ono pravi selekciju. Nekim predavanjima je potrebno prisustovati, negde treba ostaviti utisak samo, a negde treba raditi. Meni je lakše kad nešto čujem da zapamtim. Tako je mi bolje da prisustujem. Lakše onda naučim kasnije. Dobro, imati vežbe ili ono što se negde zove seminar, negde vežbe? Imamo i predavanja i vežbe. Da. I kad polažemo ispit, provimo pismeni gde su zadaci, a kasnije na usmenom teoriju odgovara. Znači vi imate i usmeni? Da, da. Uh-huh. Pa to je zanimljivo, matematika se obično vezuje za zadatke da, pismeni. Da, i nije. To mi je rekao, bilo da... najčudnije kad sam upisao fakultet. Ima mnogo teorije baš. Da? Pa sad ovako za neke lajke, na neko ko ne studira matematiku, kako to izgleda? Mislim, šta sa ti teorijski obrazlaš? Pa postoji zapravo potpuno novi jezik matematički, to zove epsilon delta jezik i razne definicije su date preko tog jezika. Uh-huh. To je neki meta jezik. Hm? Pa preko grčkih slova uglavnom se. Dobro. I šta se time postiže? Pa mislim... samo da ne moramo da zapisujemo rečima ogromne definicije, već samo simbolima. Aha. Aha, znači pojednostavljuje se. Da, kraći zapis. Da. Da. Koliko primjenjuješ u tom svom poslu računari, koliko mi je dozvoljeno, mislim? Prosto... Jako je primjenjivo i većina toga se radi preko programiranja, zato imamo toliko predmeta iz programiranja. Da. I ne ispituju se. Da, ima posebni programi koji su prilagođeni za matematičare, kao što je MATLAB. Uh-huh. Dobro, uspešno to. Mislim, studija si dobro završavala i dobijala si stipendiju, je li tako? Da. Prošle godine sam dobila stipendiju fonda Desiteja. Prošle godine ti je bila završena na osnovnim studijama, da. Tako? Da, tačnije 2016-17 za tu godinu. Dobro. A onda za 2017. 2018. sam bila dobitnik stipendije za izuzetno nadarene talente. Ove studente. I je li ta stipendija vredna, mislim, ono, značajna? Da, i u materijalnom smislu. Dositeja je bila 300.000, a ova za izuzetno nadarene 250.000. A pa dobro, to pokriva tvoje godišnje troškove u velikom, pa, mislim, u doma. Od toga sam platila vozački i kupila sam kola. O, bravo. Racionalno i praktično. Što rekao radit. Uštedela sam. Da, svaka čast. A sad za master si birala, u stvari te osnovne studije su, da li si tu već rekla si finansije, a za master šta si birala? Isto, isti smer. Uh-huh. Od prve godine kreće usmerenje ka tom. I sad si druga godina? Da. Treba sad u oktobru da krene. Dobro, to je sve godina za godinu i još si ranije krenula u školu, tako da ti sad imaš 22 godine u stvari. Strašno, a završit ćeš sa 23. 23, da. Dobro. Da li već imaš neke ponude za posao? Pa ne, sad planiram da konkurišem za više praksi, pošto tokom master studija još mi je ostalo 4 ispita i da pišem master rad, tako mislim da ću imati vremena i za prakse. Master rad, ili već imaš pojma o čemu će to biti? Pa ne, čekam da odslušam još ova 4 predmeta pa da onda odlučim, tačno. Verovatno će biti neki model za ekonomiju. Model za ekonomiju. Jel ti tu treba da uneseš nešto malo inovativno da bi to bio... Pa više za neku konkretnu firmu ili nešto konkretno da radimo analize, procene. Možda i da napravim neki novi model, sve zavisi šta izaberem. Uh-huh. A kako bi to izgledalo na primjeru neke jednostavne firme? Ne znam. Za koga bi ti to sad radila, na primjer? Pa zavisi možda i za neke banke. Naprimjer, kad sam bila na praksi u Narodnoj banci, tamo sam isto radila jedan projekat i radila sam automatizaciju nabavke. Dobro. Tako je sad samo u financijama, bilo bi to neki model, nešto. Kako automatizaciju nabavke? Pa oni su ručno radili, uh-huh, gledali šta im fali, ja sam napravila program da to sam gleda program. Da sam program... To je deo programa sam Dobro, šta im fali? Da. Uh-huh. Šta treba se naruči, u kojoj količini. Pa, odlično. Da ne moraju da prebrojavaju koliko da fali. Dobro. Da se ubre za posao. Dobro, da. A u bankarskom sektoru šta bi tu mogla da, mislim, uradiš? U bankarskom je najbitnija ta procena rizika.
mislim da bi nešto oko toga. Sad, generalno svi mi koji imamo kredite, mislim, malo ko nema, čini se da se banke fantastično ove štite mislim, od rizika, one se da. Štite, tako da ne vidim... Ali uvijek im treba neka nova ideja, nešto inovativno. Da. Ne čini mi se da se ni jedna banka u tom smislu ne prešla ikada. Da. Ne. A šta oni konkretno od tebe traže u tom, na primjer, ako srađuješ sa nekom bankom, a to bi želela, da? Ne znam, to zavisi od banke šta su njihove trenutne potrebe. U svakoj banci ili firmi postoji neki projekat koji treba se odredi. Da, matematička procena rizika čini mi se da uključuje mnogo faktora koji ne znam kako mogu se kontrolišu, pre svega ljudski faktor u procena klijenata. Pa to je najviše, to je klijenata i uvijek tako, postoji da. Neki rizik od rizika. Da. Nešto što ne može da se izračuna. Dobro. Znači, to misliš da ti bude u budućnosti poziv, mislim, i da se baviš time uglavnom? Pa nešto tu između ekonomije i matematike. I da li misliš da to možeš da ostvariš te svoje ambicije ovde u Srbiji? Probat ću. Mislim da može. Ima novosadskih fakulteta, to je bio za tehnički, čini mi se, fakultet specifični, tako da svoje studente već tako u nekoj trećoj, četvrtoj godini upućuju na neka preduzeća i na neke firme i da ih spajaju. Pa sam mislila da je to možda i kod vas, pogotovo pa nije, imaju ugovore sa nekim firmama, ali mislim da nije ništa konkretno da nas upućuju. Samo neke firme dolaze kod nas da drže prezentacije, tako nam ponude da se prijavimo. Ali od nas zavisi da li ćemo se prijaviti. Dobro. Posle, da li ćemo dobiti. Pa ti živiš u Novom Sadu od kad studiraš, to je već 3-4 godine. Četiri. Pa misliš tamo da praviš karijeru, mislim da se zaposliš ako bude... Pa ja bili u Novom Sadu ili u Staroj Pazovi. Gde nađem. A misliš da je u Staroj Pazovi može pa da se desi? Firme, da. Nemaš ideju ili znaš ne, koje su? Ne, nijednu određenu, ne. Ne, za sada. Da, to će se više informisati kad završim master. Što će biti vrlo brzo, kako ti to završavaš master, to je sad u školskoj godine, to koji mjesec i gotovo. Pa negde u januaru, februaru već mislim da mogu da tražim. Pa da, sigurno. Pa dobro, ovi imaš podršku porodice, naravno. Da. Znamo i za vaše prezime i po mlađoj sestri koja je sad dža generacije. Jesam, dža generacija u osnovu. Da, imaš i stariju sestru, pomenula si. Dobro se slažete ovako. Da, i starija je trenutno u Novom Sadu. Dobro. Živi tamo. Odlično. I ova mlađa je, čini mi se, pošla tvojim stopama, je li da? Jes. Ekonomska škola, pa će dalje da vidite. I matematika je zanima, da. Dobro. A da li imaš slobodnog vremena? Rekla si da u toku školske godine, mislim kad su predavanja u pitanju, onda imaš da. Nešto vremena. I Novi Sad je lep grad. Da, i tokom leta. Yes. Dobro. I kako te izgleda? Kako koristiš slobodno vreme? Pa uglavnom idem na kafe sa drugaricama, na piće ili sa dečkom. Dobro. Dobro, izlazite još negde. Dobro, kafe i to, mislim. Pa ne znam, imam i vikendicu, tamo uglavnom idem nekad vikendom. Kako se zove ona čuvena ulica u Novom Sadu gde su, ne znam, svi kafići. A lazite Lečkog, da. Tamo noću. Dobro, da. Da, to je čuveno. Znači ima vremena i za to? Ima, da. Voliš neku vrstu muzike ili nešto? Pa svakako. I narodnu i stranu, zabavnu. Da li si se bavila još nečim? Mislim, da li si imala neki hobi ili sad imaš neki hobi osim studija matematike? Pa nisam. Pa dobro, ne stiže se. Teži fakultet, da. Da, nisam te pitala. Pričali smo o učenju i to, ali ne način na koji ti učiš i termin koji ti dopada se, da li bira, mislim, kada najbolje učiš, da li postoji neki period dana ili nedelje. Noću, uglavnom. Kao i svaki student, većina. Dobro. Da. Noću. Znači imam i najviše vremena. Dan iskoristim nekako i onda uveče, sadnem i uče. Pa kad spavaš? Mislim, ako dan iskoristiš... Da spavam malo duže preko dana. Aj. Pa koliko ti dovoljno da spavaš da bi to noć učila? Uglavnom pa spavam 6 sati. Da, 6-7. Dobro. I onda kad položiš ispit fantastično sa desetkom, očigledno ako je 9.60 imaš više desetki nego da. Svih ostalih ocena, onda da li ono imaš slobodno daš sebi? Oduška jedna. Nagrade par, se od neka. Da. I leto iskoristiš, vidiš leto je tako.
Sad smo bili u Hrvatskoj, pošto starija sestra radi tamo sezonu, pa smo ja i mlađa sestra otišli da je posjetim. Pa lepo, dobro. Pomenula si dečka. Da. To znači da je vredan pomena. To je nešto duže ili... 5 godina već. Sad ga pitam, oni stare Pazove ili iz Novog Sada? Iz Ljukova. A dobro, to je susjedstvo, da. Ali i on u Novom Sadu. Aha, student, pretpostavljam. Jeste. Eto, pa dobro. Da li se tu ono, planira neka budućnost? A kad završim fakultet. Dobro, što je, mislim, januar, februar, sve to blizu. Dobro, kakvi su tvoji, dobro, planuju se vratno da se zaposliš i tako, kako sebe vidiš kroz koju godinu ili kroz možda čak deceniju? Da li ovo master studije, da li ćeš da nastaviš da se baviš naučnim radom? Da li te interesuje neki doktorat i tako? Više me interesuje primjena. Što znači da bi se zaposlila radila. Da, ne bi nešto naučila. Radili neki, da ostaneš na fakultetu i to nisi mislila. Ne bi. I taj pedagoški rad, to te... Ne. Kad bi ti se ponudilo, ne bi. Imala sam već ponuda. Dobro. Ali ne bi još. Prvo ću probati u nekoj firmi, ako ne uspijem, onda možda i... To ponuda na fakultetu ili si imala... U srednjim školama i u osnovnim. I kada bi birala sad ono u idealnoj situaciji, šta to da bude i gde da budeš kroz 5 ili 10 godina? Pa da li bi to bilo neko rukovodeće mesto? Da li te to zanima? Ne bi se bunila. Dobro. E sad, obično ovu emisiju završavam ovako da pitam kako ti si uspela da budeš sjajan student i tako dalje. Vjerojatno ćeš naći odgovarajući posao i to sve. Šta preporučaš mlađim kolegama ili recimo svojoj sestri koja je u srednjoj školi? Kako si ti to uspjela, šta im preporučuješ, šta da rade i kako da se organizuju? Samo treba da veruju u sebe i da se potrude da ostvare sve što žele.